Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu na Balkan Gamesu. U ovoj epizodi ću malo praviti gluposti u Just Cause 2. Znam to što malo koči, ali to je tako, ne mogu popraviti, vjerujte mi. Pa idemo naći neku glupost, šta bi mogli raditi. Evo nas. Ajde, dođite vamo. Znate pucat, a znate i pobjeć. Odakle puc? S leđa. O, ma, idi ti u vražju mater. A šta ti misliš da ja nemam tu pušku? A nije usta. Samo ja nemam oružja, nemam municije. A uu, šta ćemo sad? Tamo je neki avion. Zinter skoči. Ne mogu popraviti. Tamo je jedan. Šta ćemo? Ovo ćemo 100%. Sada idemo naći nešto što ćemo uništavati. Malo smo čupalo poletili, ali evo nas na nebu. Šta ono tamo? Nećemo tamo. Idemo nešto na nešto pucati. Ajde idemo po cesti. Ne! Wow. E, ovdje imamo i šta uništavat. Imamo i auto s kojim ćemo pobjeći. Sliči mi na neki Volvo. Nešto tako. A da nam ne bi pobjegao. Ne znam kuda se poprem, ne znam kuda uđem. Hajde vam skoči, ne. Generatori. Ajde idemo baciti koju bombu. Neću. Fuck you, generator. Fuck you! Mislim sam ja snimati. Ups. Mislim da sam ja snimat Mafiju 2, ali nekako kad razmislim bolje mi je da snimam Just Cause 2. Nekako mi ovdje ima se više nekako destrukcije, a tamo baš i ne, pa zato sam izabrao Just Cause 2, ne, Mafiju 2. Vjerujte mi, ne da mi se prelaziti igrice, zato ne bi volio da prelazim igrice, jer to mrazim. Kad prelazim igrice, onda baš... Ako već snimam, moram onda do kraja snimati. To mi se ne sviđa, taj način, i zato ću ovako uništiti.
Davati. Wow. Oho, i tebi. Ajde, pukni. Evo nas u nekoj borbi, ali kasno sam počeo da snimam, pa... Tako da... Evo vam Makadilić. Užitka. Ajde, na koljena. Ajde, dobit ćete auto u fabričkom stanju. Te ga ispucam. Oh. Sad ćemo da vidimo kako leti auto. Ajde, pukni više. A, da probamo i ovo ovdje. Padneš. Je. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u idućoj. I arrivederci.